Tatjana Milanovi i Nikola Marković, osim što glumite u ovoj predstavi, vi potpisujete i tekst i režiju. Eto, na početku da čujemo kakva je ovo čudesna šuma, Tanja. Ovo je jedna čudesna šuma u kojoj se čude dešavaju. Prvenstveno, glavni lik, devojčica Nada, slavi svoj rođendan i za poklon je dobila jedno predivno čudo, to jest jedno putovanje na koje je krenula zajedno sa drugarima. Ovo je zapravo jedna priča o ljubavi i prijateljstvu i o tome koliku snagu ima ljubav i koliku snagu ima prijateljstvo, odnosno mi kao pojedinci, koliko možemo da uradimo za neko naše veće dobro ili za druge ljude koji su pored nas. Čuli smo da su deca reagovala tokom cele predstave. Nikola, kako ste zadovoljni reakcijama najmlađe pirotske publike? Pa, znate šta, deca su najbolja publika na svetu. Stvarno jesu, i ono kad kažem najveći aplauz za njih, su stvarno najveća i najbolja publika na svetu, zato što su oni iskreni. Mi imamo veliko iskustvo u radu s decom, imamo ukupno kao pozorište gde potpisujemo režiju i tekst Tanja i ja, 12 predstava. I imamo veliko iskustvo u radu s decom i s decom je najlepše raditi, jer to je čista energija i čista ljubav. Mislim, raditi posao sa puno ljubavi je privilegija. Tanja i ja imamo tu sreću da uživamo u ovom našem poslu i to se vidi. Deca su najiskrenija publika i negde uvek imaju različite reakcije u različitim delovima predstave. Kako ste zadovoljni sada večerašnjom reakcijom deca? Mi smo prezadovoljni reakcijama dece, sjajno su reagovali. Deca uvek žele da učestvuju u predstavi i žele da budu deo rešenja i u našim predstavama uvek to i jesu. I vrlo često se dešava da mi čak promenimo tok predstave u zavisnosti od toga kako deca reaguju. Tako da i oni učestvuju u stvaranju naših predstava. Naravno, posle prve premijere predstava nastavlja da živi i menja se u odnosu na to kako deca reaguju. Tako da... to je to. Nikola, koliko je važna taj sam deo interaktivnosti u predstavi, pogotovo kada se radi o dečijim predstavama? Pa, izuzetno je važno. Bitno je da dete shvati šta mi hoćemo da kažemo, da shvati poruku koju mi hoćemo da kažemo. Nismo mi uzeli na sebe odgovornost da mi sad nešto preterano vaspitavamo decu, da radimo posao koji treba da rade roditelji i vaspitne ustanove. Ali mi smo tu i mi smo dužni da prenesemo neke bitne poruke koje su bitne za život. Znači, ljubav. Pričati o ljubavi, pričati o prijateljstvu, pričati o tome da treba biti nesebičan. To je neka naša misija. I mi tražimo način da na interaktivno s decom, da ih maksimalno uključimo, da sami dođemo zajedno sa njima do zaključaka šta treba, šta je dobro, šta je loše. Zato što se poruke najbolje prenose ako oni sami osete to, a ne da im mi nešto pričamo, prosto ne dopire to do njih. Ovako, oni u toku predstave i sami osete ono što mi želimo da im prenesemo. Niste prvi put u Pirotu, kakva je saradnja sa Pirotskim domom kulture? Svakog leta vas mališani imaju prilike da vas vide na trgu. Sjajna je saradnja. Mi smo i ove godine očekivali da ćemo igrati napolju, međutim zbog vetra morali smo da uđemo unutra i zaista predivno su deca ovde, jako lepo reaguju, što nama pričinjava posebno zadovoljstvo jer nam je onda još lepše da igramo, tako da uvek se radujemo da dođemo ovde. Hvala vam. Hvala.